sa zadovoljstvom mogu da objavim da je danas počeo sa radom savremeni uslužni centar policijske uprave Pirot. Mislim da je rešen dugogodišnji problem ove policijske uprave uz dobre rezultate rada na polju suzbijanja kriminaliteta, javnog reda i mira, rešavanja problema saobraćaja. Ja mogu samo da se zahvalim našim radnicima koji su do sada radili u neadekvatnim uslovima. Sada su stvoreni uslovi da u ovom savremenom servis centru za rešavanje osnovnih građanskih stanja u policijskoj upravi Pirot, svi građani grada Pirota mogu da ostvaruju svoja prava i trudit ćemo se da i dalje pratimo razvoj grada, trudit ćemo se da budemo servis građana, mi jesmo servis građana i trudit ćemo se da policijska uprava Pirot bude i nadalje servis građana i da ćemo sve od sebe da građani u najkraćem roku završavaju svoja dokumenta i da udovoljimo njihovim zahtevima. Da li to znači da se stari servis gasi i da ćemo sve ova prava koje imamo da dokumenta vadimo, pasoša, lične karte, registrujemo kola, upravo ovde u novim prostorijama? Da, ovde. Od danas je i formalno i realno počeo sa radom ovaj savremeni centar. Mislim da smo rešili jedan problem koji je dugo godina stajao nerešen. I kažem ponovo, samo zahvaljujući dobrom radu naših kolega i koleginica u starom centru, taj problem je prevaziđen i sada će, mislim, još bolje funkcionisati sve u što kraćem roku i u ovim uslovima.